ovaj zakon ne ide na ruku ni opoziciji ni vlasti. Oni moraju dobro da se zapitaju i opozicija i vlast šta će se kasnije dešavati, da li će oni moći da kontrolišu sudije, da li će moći da utiču na donošenje zakona, da li će moći da utiču na presude ili će neko drugi uticati i donositi veoma nezgodne i veoma pogubne odluke ili presude po srpski narod. Tako da ovde mi moramo sigurno da se angažujemo što šira grupacija i što više ljudi da se uključi u ovu kampanju, da pokrijemo sva biračka mesta, da iskontrolišemo referendum, jer ako prođe ovaj referendum, ako ne izađe dovoljan broj ljudi, mi ćemo ući u jednu veoma rizičnu situaciju u kasnijem periodu, gde ćemo možda svakih godinu dana ili 3-4 meseca imati neke referendume sa pojedinim zahtevima i grupacijama, tako da Srbija neće moći da funkcioniše.